Mi na današnji dan imamo veliki suficit u budžetu. Imaćemo ga i posle avgusta, imaćemo ga čak i posle teškog septembra. Više nije slučaj kada imate suficit u budžetu. Do danas smo isplatili 88 milijardi dinara samo kamata, što je 720 miliona evra, samo kamata ove godine. I dalje smo u suficitu. Dakle, to će ljudi moći da osete, jer kreću povećavanja plata, kreću povećavanja penzija, plata u javnom sektoru i tako dalje. Sve polako, ali sigurno kreće na bolje. Hoću da ljudi žive bolji život i nikome neće biti do sukoba i ratova. Samo se nadam da će to i drugi da ponude. Jer to je jedina politika koja ima smisla. Sve drugo nema nikakvog smisla. To kao pobiće oni nas, pobiće oni njih. Te gluposti prosto bolje da zaboravim. Bolje da niko ne razmišlja o tom.